Tamaja skočila na cara i preti haosom, a njegova reakcija šokirala sve. Maja Marinković i Filip Car spremili su se za spavanje i legli u krevet, a onda je ona napravila novu dramu. Šta si ti mislio, ko sam ti ja, Dalila? Mnogo sam moćna, besnela je Marinkovićeva. Ne deri se, rekao je on. Ma ima da se derem, boli me uvo ko spava, odbrsuila je Maja. Koga si ti mislio da ćeš da izigraš ovde? Pitam te, nastavila je ona. Smiri se, rekao je car. Nemoj da me smiruješ tako neiskreno, nisam ja budala. Ne možeš da se tuširaš kad se ova Q**a kupa sa njom, zapitkivala je Maja. A onda je car pokušao Maju da smiri zagrljajima i to mu je pošlo za rukom, međutim ovaj čin zapravo pokazuje koliko je njihov odnos nakaradan i poremećen. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.